Minut za svetu Božju reč i Evanđelje po Mateju, 18. poglavlje, 15. 16. i 17. stih. Ako li ti sagreši brat tvoj, idi i pokaraj ga među sobom i njim, samim i ako te posluša, dobio si brata svojega. Dakle, ako ti naneo neku nevolju, neko zlo, idi i reci mu, ako te poslušao, dobio si ga nazad. A ako li te ne posluša, uzmi sa sobom još jednoga ili dvojicu svedoka da sve reči ostanu na ustama dva ili tri svedoka. Dakle, razgovara sa njim da vidi šta može da se uradi. A ako li i njih ne posluša, kaži eklesiji, crkvi, i ako li ne posluša crkvu, da bude kao neznabožac i carinik. Dakle, vidimo ovdje u tekstu šta se dešava kada nam neko nanese neko zlo i kada nas povredi. Idi pa mu reci lično. Pa ako te ne posluša, povedi još jednu ili možda dva svedoka i razgovaraj sa njim. I ako te i onda ne posluša, onda reci eklesiji, crkvi. I ako ne posluša, neka bude kao neznabožac ili carinik. Drugim rečima, iako je neznabožac, i dalje trebaš da radiš za njega, da ga dobiješ nazad za carstvo Božje, za Hrista, za večni život. I to je princip. Da ne ideš kada te neko povredi, da pričaš drugim ljudima, nego idi direktno, razgovaraj sa njim, pa povedi još jednog svedoka, pa onda reci crkvi, oni koji su članovi crkve, neka crkva ga pozove da razgovara sa njim, ako ne, neka bude kao carinik, kao neznabožac, opet i dalje radi za njega da ga zadobiješ za carstvo Božje. Drugim rečima, nikad ne odustaj od čoveka, nikad ne odustaj od njega, da bi ga nekako izbavio iz vatre i uništenja i da bi ga doveo do spasenja. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.